Dan zahvalnosti za plodove zemlje svake godine obeležava Slovačka evangelička crkva u Staroj Pazovi. U nedelju 17. novembra će biti održana i svečana liturgija, pa su tako uoči ovog dana Slovaci ukrašavali crkvu plodovima, voćem, povrćem i cvećem, kreativnim aranžmanima na oltaru. Crkva se kiti u zahvalnost Bogu za sav rod u baštama, poljima, vinogradima. Ja sam donela mak, donela sam kopičar, donela sam krompir, malo zeleni luka i tako. Kad sam u crkvi, meni je najlepše, da kažem iskreno. Znamo i svi kako je bilo vreme, da nije bilo vreme povoljno za razvoj i uopšte biljaka i svega ostalog. Znači sve ono što raste na ovim našim prostorima. Znači bilo je dosta sunca, nije bilo kiše. A znamo tri osnovna izvora života šta su? Voda, sunce i vazduh. Dobili smo od jedne porodice Jašo iz Stare Pazove kukuruz, mi to zovemo vešalice kao. I te klipove kukuruza stavljamo na klupu, jednostavno ukrašavamo kad dođe taj dan da bude naša crkva svečanija u svakom pogledu. Imao sam vinograd pre, pa sam išao i u vinograd, dosta sam radio, ali sam voleo da idem po okolini. Duge šetnje i po prirodi, najviše čoveka odmara. Ovo je tradicija koja nije vezana za određeni datum, ali se uvek održava u jesen. Iako je rod, prema rečima sugrađana, ove godine nešto slabiji zbog suše, ipak su zahvalni na svemu što imaju. Ja lično mislim da je bio bolji sistem kada smo svi nešto imali u našim baštama, neko povrće, kada su sami naši ljudi pripremali i imali i svoje meso i svoje razne proizvode. Mislim da je tada to bilo mnogo zdravije, a i ljudi su bili i, ja bih rekao, i srećniji. Mislim da nas je Bog i tako stvorio da budemo što više spojeni sa tom prirodom i da tu energiju koju jelom unosimo ne trošimo samo na razmišljanje, nego i na neku telesnu, to jest fizičku aktivnost. I na taj način u stvari i naše zdravlje, verujem, da će biti poboljšano. Radovi su završeni molitvom i pesmom, a svečano bogosluženje povodom Dana zahvalnosti za plodove zemlje bit će održano u nedelju u 10 sati.